Osmarelija malih formi. Ispostavljaju se da je to bio dobar potez ovaj pozorišta, tako da smo ovaj presretni kad dođe taj termin da se održavaju. Ove godine biće od 29. oktobra, 30. 1. i 2. novembra. Gledali smo da to stvarno budu predstave koje su ostavile traga u prošlogodišnjih i ranijih produkcija, koje su ovako najgledanije u našem pozorišnom svetu. Tako da smo imali dosta muka da sve to lepo sklopimo, jer je dosta nam nosi problem s ovim što sve gostujući glumci oko njihova obaveza, pa da sve to uklopiš u jednom kratkom vremenskom periodu. Mislim da je izbor će se dopasti našoj publici, tako da mogu i da kažem koje će biti predstave. Znači, počinjemo od 29. sa predstavom Stand Down, a onda nam je 30. je Boja Šteka, pa je 31. Noć Bogova, 1. Frenki i Džoni i završamo sa našom predstavom To tako ne može da bude. Sve predstave su u Domu Vojske kao i ranijih godina, sem ove naše koja će biti na našoj sceni u sali Narodnog pozorišta. Počinju u 19.30 i mislim da će publika i ove godine uživati u našem izboru. Evo da pomenemo i poznata lica sa velike scene naše zemlje. Ko nam od poznatih glumaca dolazi ta četiri dana? Evo da neko ne izustavim, ja namerno u ovom prvom nisam teo da odmah kažem, bit će tu znači Nebojša Milovanović, Petar Strugar, primjera radi, Vojin Ćetković, Dejan Lutkić, Igor Đorđević i naravno Sloboda Mićalović, mislim, eto, bit će i za deo muške publike koja voli pozorište da je vidi na našoj sceni. I ono što, pretpostavljam, interesuje mnoge, koliko će koštati ulaznice, da li su ulaznice već spremne, hoće li biti paketa, jeste li oko toga dogovorili? Pa jeste, i to me malo predstavljao problem. Ipak smo vagali šta je najbolji za nas, a i za publiku, znajući kako je naša materijalna situacija. Tako smo se odlučili da i ove godine ne pomeramo cenu karata, tako će biti na nivou prošlogodišnje, što znači komplet za sve predstave 1600, pojedinačno će biti 500 i evo za prvih 300 koji budu kupili karte, bit će gratis naša predstava. Znači, to će biti ta neka forma oko plaćanja. Ja lično preporučujem ko voli pozorište da uzme svoje komplete, jer to je stvarno najpovoljnije i za nas, a i dosta, mislim, za nas nije povoljno u smislu da je to ispod tržišne cene, ali smo gledali da stvarno da što veći broj ljudi dođe i pogleda ovaj predstav.